telefone u ruke, glasanje kreće, Grand Prix 5 paketići. Napunio sam baterije, sad možemo da idemo. Jesi se umržio, brate, sa Milicom? Vidi ovaj, ko hobotnica si, ne vidim telefona. Dva telefona, pa ti vidim. Pa vidi bakicu, ja. Tri puta starija, tri puta brže kuca nas. Sve je povezano, tri puta starija, tri puta brže kuca, tri sim kartice. 300 dinara, upatiš. 300 dinara, jedan dinar, jedan minut, šta da ti pričam kad sve znaš? Sve znam, beko mate. A dobiješ pored tri sim kartice i aktuelni CD Grand produkcije, naravno. Zvuči primamljivo. E, pazi ovo, dopunimo se za 300 dinara, burazeru, i dobijemo priliku da učestvujemo u nagradnoj igri, da dobijemo, na primjer, televizor. I dalje zvuči primamljivo. A ili imaš kola? Imam kola Dragan Aleksandrić, Danimira Đokića. Ja imam kola Saše Popović. Snimao neka kola, vrata, nije? No, ja znam, možda snimao ploća. Nema veze. Uglavnom, možete da dobijete i Fiat Punto Evo. Mada lepše zvuči Evro. A nakon glasanja idemo na nervozu. Vidi gadno, kako gadno. Su. Neko se izuva, neko duva u ruke. A neko nervozu rešava čitanjem knjige. Sale ima harmoniku. Žika ima mikset. Čekaj bre, je li to Grand Bukvar ili Kada kumovi kumaju? Ja mislim da Kada kumovi kuje, a? E pa daj onda nešto sa menija, mislim. Otvara se Grand restoran, znaš? A da, to sam čuo da prošli put. Pa da, bit će Žika šef Sale. Pa to, sad nije Sale šef? Pa nije bre, Žika je šef Sale. Ne znam, već da, ajde nastavimo da čitam. Ajde. Pile ima grudi. Koje pile? Pile bre, onaj telešop. Svinja ima budu. Svinja, brate. Šta je, Žiko? Ajde, ostavi knjigu, idemo da radimo. Namesti miksetu, bre. Jel sve u redu? Šta misliš? Sve u redu, pod kontrolom. Sve je pod kontrolom. A gde je flaša? Evo je. Flaše. Pod mojim stolom, sve je pod kontrolom. Žikinim stolom, sve je pod kontrolom. Pripremamo se za izbacivanje, definitivno. Petica, šestica, sedmica. O, šta to znači petica, šestica? Broj grudi, čega ste? Mali sumnje, tako da idemo dalje. Da. Ja sam zadovoljna. Ja sam mislila da će pasti u nes. Žao mi jako Andrane i Milice. Presreća, bilo je dobro. S obzirom da sam odmah druga prošla, tako da eto, presreća sam, zaista. Nikad nije bilo teže. Grlo mi se usušilo i stvarno ovo je strašno, koja god devojka da je ispala je strašno, ali ja sam srećna zbog sebe i hvala svima. Jako sam srećna i drago mi je što neću raditi ovaj novinarski posao. Bilo je teško, ja sam stvarno presrećna što sam prošla. Ali ovo sad na kraju malo, mislim, mene je bar iznenadilo. Uvijek se može očekivati zato što je to takmičenje. Ja samo želim da, da se moji ne brinu, super sam, bit će i baraž. I ovoga puta je bilo veoma napeto u studiju. A šta kaže Velja, kako je njemu bilo? Velja? Bilo je napeto u pi... I vi novinari izlutujući kamere što me navataste. Kuveta, bre. Navijali se, sjajno. I ti si, Veljo, bio sjajan. Da, sjajan, a on odlazi i mi idemo njegovim putem do sljedeće lutajuće kamere. Da sa tvoga puta ne skrenemo.